mislim da danas je bila napadačka košarka i od strane njih i od strane nas, odbrambeno i oni i mi onako. Ja mislim da moj kolega neće biti zadovoljan sigurno, kao i ja, ali u svakom slučaju ne možemo da budemo nezadovoljni, šta više, maksimalno smo pozitivni i zadovoljni. Mislim da posle ove pobjede smo čak i peti na tabeli. Mislim da cela sezona je, bit će naravno posle poslednje utakmice komentarisana, ali mislim da već sada možemo da podvučemo crtu sa ovim gostovanjem i da kažemo da je iznad očekivanja sezona i da smo mi jako zadovoljni sa tim. Čestitam Slobodi, isto, oni su mlad tim, cele godine su bili kvalitetni, povrede kao i nas su slale od pobjede do poraza, ali u svakom slučaju imaju perspektivu kao i mi i želim svu sreću, naročito eto i nastavljamo dalje i u play-offu i mi i oni, tako da još mjesec dana nam traje liga, produžili smo je zasluženo, što se kaže.